Ćao svima, tema današnjeg videa jesu filteri percepcije i način na koji oni utiču na naše opažanje i razumevanje sveta. Pričat ćemo o izvrtanju, brisanju i generalizaciji kao tri filtera koja utiču na nesvesnom nivou, na način kako mi tumačimo informacije spoljašnjeg sveta. Ovi filteri su postali popularni posebno kroz neurolingvističko programiranje ili skraćeno NLP. Prvi filter jeste filter brisanja i on kaže sledeće, odnosno on radi na sledeći način. Kada imamo mnoštvo nekih informacija koje treba da obradimo, koje ulaze u našu stvarnost putem naših čula, mi brišemo informacije koje nam ne trebaju i fokusiramo se na one koje su bitne. Jednostavan primer jeste, recimo, kada ste na nekakvoj zabavi gde vam se dopada jedna osoba ili vam je važna ta osoba s kojom pričate, vi u stvari fokusirate svoju svesnu pažnju na tu osobu i čujete i pratite samo ono što ona govori, bez obzira na muziku, zvuk automobila, druge ljude, a vi ste potpuno obrisali ono što vas se ne tiče. Svi filteri nam i služe i ne služe. Filter brisanja nam služi da fokusiramo svoju svesnu pažnju, da se ne bavimo stvarima koje nama nisu bitne, a ne služi nam zbog toga što ponekad izbrišemo informacije koje su nam važne, a nismo se na njih fokusirali. Drugi filter jeste filter izvrtanja i taj filter je onako posebno interesantan jer govori kako mi vrlo često razumemo na različite načine svet i neke iste događaje, odnosno neke činjenice koje su se desile. Primer može biti taj, recimo, ulazite u kancelariju gde se nalaze kolege i koleginice iz vašeg tima koje su do tada se smejale i vi kada ste ušli, oni su prestali da se smeju, a vi izvrćete to na način, sigurno su pričali o meni, sigurno su me ogovarali i sad su prestali da se smeju, sigurno me ne vole, recimo. A u stvari, realnost je takva da su se ljudi smejali i prestali su da se smeju kada ste vi ušli. Zašto je koristan filter izvrtanja? Koristan je kada izvrćemo u svoju, da kažemo, korist, odnosno, recimo, može biti takođe koristan u neke kreativne svrhe kada istu stvarnost različito percipiramo, a nije koristan kada izvrćemo na način koji nama ne služi, tako što ćemo reći svi me ogovaraju, nikome ne voli i nešto slično. Treći filter je filter generalizacije. To je filter koji takođe služi da generalizujemo neke informacije koje dobijamo u stvarnosti i jedan dobar primer može biti kada ste dobili prvi put telefon koji ima touch screen, polako ste radili, funkcionisali ste tako što ste tapkali po ekranu i učili u stvari da to koristite, a kada ste jednom savladali ovo, naučili ste da koristite svaki telefon i veoma brzo možete da se prilagodite. Dakle, generalizacija nam služi za učenje, a može nas ometati u tome što generalizacijom najčešće ispoljavamo neke predrasude poput sve žene su loši vozači, svi muškarci su isti, svi ljudi sa Instagrama se pretvaraju, svi prodavci su kakvi god. Dakle, imamo razne generalizacije koje nas mogu u stvari sprečiti da realno sagledamo neku osobu jer smo je već smestili negde tamo gde mi mislimo da treba da bude smeštena. Šta treba da radimo sa filterima? Filtere prvo treba da naučimo, da ih prepoznamo i da budemo svesni zašto nam oni nekada utiču na percepciju i na naša neka ograničenja i tako ćemo povećati svoju fleksibilnost u komunikaciji, a znamo da je fleksibilnost u komunikaciji jedan od ključnih faktora uspeha. Pišite mi šta mislite i da li prepoznate ove filtere kod sebe. Ćao!